hoćemo da znamo šta treba Srbija da radi, zato što ovo nije pitanje koje treba samo da reši naša zemlja. Mi želimo najbolje moguće odnose sa Republikom Mađarskom i mi znamo da ovo nije bilo kakav, da kažem, loš odnos između Srbije i Mađarske, ali je problem koji dodiruju sve naše zemlje koje su tranzitne zemlje i Srbija hoće da bude deo rešenja ovog problema, ali prosto ne želi da bude kolateralna žrtva. Mi možemo da prihvatimo da pomažemo, možemo da prihvatimo i prvi smo i prihvatili da registrujemo svakog migranta u našoj zemlji, da im uzmemo biometrijske podatke i slušao sam razne nekakve priče, mi ih registrujemo, oni bacaju papire, mi te biometrijske podatke imamo pohranjene i razmenjujemo ih preko Eurostata sa svim zainteresovanim evropskim partnerima, time se štitimo i od mogućeg terorizma, razmenjujemo baze podataka sa drugim zemljama i naravno možemo da omogućimo da se prati kretanje migranta. Što bude Evropa efikasnija i brže u donošenju sveobuhvatnog rešenja, to će i ova kriza brže moći da se reši.